Ovo ću kažem, brate, kad je upravo, upravo je. Kad nije, nije. A što imaš potrebu, kaži da li sam upravo ili nisam? Sam ja tebi pričala da si ti upravo. Zato što stvarno, evo sad, kad pričaš i kad pričaš neke stvari, realno, brate, da jesi upravo, da ja grešim, da ja pravim sanje. Ne mogu da kažem da nije. Ja ću uvek reći, brate, da si upravo. Uvek, svaki put. Daj. Pa jeste, iskreno. Aman svaki put. Ali nešto što nije, brate. A zašto imaš potrebu pričaš da sam upravo uopšte? Koga boli uvo, da li sam ja upravo ili nisam? Što ti moram pa, da kažem? Pa meni je bitno, brate. Meni je bitno za to mene. To je glupo. Pa, nije, trebalo brate, bi da uvek budem upravo, a ne da pričaš upravo si nisi upravo. Što ti moraš da je kao? Evo, na primjer, nisi bila upravo kad pričaš za neke stvari, o nekim zamerkama, samo kako ja tebi zameram, a uvek isključiš kako i ti meni zameraš. Uvek to isključiš. I